tehnika je tome komunikovni marketing. Vidi, da. Gledajte, prvo što se tiče samog napada. Prošli put je, u prošloj tehnici koju smo radili, bio je napad do uči. Znači, napadao sam u slabine sa jedne i sa druge strane. Međutim, pretpostavimo da sam ja promašio te slabine. Tako da, ako se on izmakne u nazad, znači prije mog napada, slabina meni ode ovo tamo. Pa onda idem ovamo, pa idem ovamo i ovamo. Međutim, to nije ovo. To nije ovo. Ovo nema svrhe. Takav napad nema svrhe ako na vrhu tog štapa nemate koplje ili nemate helebardu, tj. Naginatu, kako se zove u Japanu. Znači, nema svrhe da tako kratko mašete štapu. Zašto? Što, ako ja tako kratko mašem štapom, ostajem tu. Ja čak i da ga udarim, tu nema snage, nema ništa, ovako, u podmetne ruke nema ništa. To znači, moj svaki zamah u ovom jokomaraju mora da ima dovoljno snage. To znači, mora da ima malu amplitudu, znači, jedan, dva, tri, razumete? Mora da ima amplitude. Ovo je bez veze. To nema svrhe ako gore nemate nešto što je oštro. Što seče, jeste. Znači to može bude koplje, može bude pernik ili barde ili neku seče. Ali ako je štap, to je potpuno besmislica. Štap služi da se njime udara i bode. Znači mogu da ga bodem, mogu da ga udaram. Ovako, da bodem ovako i tako. Razumete, no? I štapom mogu ga daviti ako mi treba. Ali štapom ne mogu da sečem, besmisleno. Ali mogu da udaram. Znači, zato je zamah. Bam. Naravno, može da bude brže, ja sad pokazujem kako to ide. Probativ na napad. Sad nije ni ovako. Ovo je isto besmisleno. Razumete? Napad je ovako, ovo je bilo ispred vas. 1, 2, 3. To je napad. To je, a ne ovako i ne ovako. Nemojte kad partner radi zamah da menjate formu drugu. Nemojte da radite ovo, pa ovo, pa ovo. Zato što ako menjate formu kako partner ide, ovako, onda ste stavili u nekom raskoraku i ne možete da uđete kada treba. Treba da se krećete ovako. Prednja, zadnja, prednja, zadnja. Da vidite, moja forma trunga stavno stoji ista. To jest sa druge strane, prednja, zadnja, prednja, zadnja. Tako da ja mogu da se krećem dovoljno brzo ovako, da ne menjam formu trunga. E sad, kada ulazite kada štap ode na spoljašnju stranu od ove vaše strane. To jest, kad štap ode na ovu stranu od ove vaše strane. Znači, pole, bam. Sad je mogu duđi, da li dobro? Evo još jedno, vidite. Razumete, kad ode na spolja, onda možete da uđete. Probajte, i kad partner ode štap na spoljašnju stranu, ulazite pravo na partnera. Lako. Ulazite pravo, dole, gore i dole. Znači, dalje, posle tog ulaska, dalje objašnjenje je isto kao u prethodnoj tehnici koju sam pokazao na joko, na odovučina. Znači, gledajte, ovo, ne menjajte formu,
uđite pravo na osu, dole, gore, dole i sve ostalo isto kao za prethodnu tehniku to uči. U prethodnoj tehnici, kada je napad bio to uči, rekao sam da podignete zadnju petu i u momentu kad partner zamahne, da brzo uskočite u put. I ovdje morate, znači, kako se krećete, pre momenta napada da ostavite petu podignutu, a koleno spušteno, da, vi morate da uskočite. Bez obzira što partner ide na ovakav način kao vama, štap je dugačak, vi morate da uskočite. Kao i kad partner drži mač ili nešto koji se može napadati. Morate da uskočite. Isto i ovdje. Kad se pokrenete, prema što uskočite, namestite ovako petu i koleno spustite, da možete brzo da uskočite. Tako da, partner kad ide, probajte.